Košarkaši Pirota savladali su u međunarodnoj trening utakmici bugarskog prvoligaša ekipu Jambola rezultatom 73-64. Izabranici Mihajla Mitića bili su bolji u najvećem delu susreta. Gosti su vodili samo na početku sa 12-2, a onda su naši košarkaši serijom od 12-0 prešli u vođstvo i zagospodarili terenom. U nastavku su, zahvaljujući odličnom procentu šuta, imali i vođstvo od 20 poena razlike. Ekipa Jambola u finišu susreta igrom preko centara stigle do minusa od 1 poena, ali nisu imali dovoljno snage za preokret. Vidno je da su još neuigrani. Sa klupe ih predvodi naš nekadašnji internacionalac Ninoslav Marjanović. Mi smo došli na ovu utakmicu posle samo 13 odrađenih treninga. Onda je vaša konstatacija skroz na mestu i ja se slažem s tim. Ja sam u Jambol stigao prošle nedelje, u ponedeljak sam počeo da radim. Ništa bolje od ovoga nisam ni mogao realno da očekujem. Ja sam potpuno zadovoljan sa ovim što je moja ekipa pružila večeras, a imali smo naspram sebe, ja bih rekao, drugi tim u odnosu na prošlu godinu, ali ja bih rekao jedan kontinuitet rada kolege koji radi sjajan posao i ja im čestitam na večerašnjoj pobedi. Istovremeno želim im ono što želite svi vi, a to je da budete prvoligaši, jer to odavno zaslužujete. Trener Pirota Mihajlo Mitić zadovoljen je ovom pobedom, ali kaže da ima još prostora za napredak. Radi se o ekipi Jambol koja je standardni prvoligaš i učesnik Superlige Bugarske. Imaju sastavnicu od odličnih igrača, vidi se da još nisu dovoljno uigrani, ali igraju dosta jako fizičku košarku koju, evo, hvala Bogu, mi smo i tekako uspeli da im damo i dobar sparing koji smo i pobedili. Mislim da smo imali jedno šutersko veče, pogodili smo gotovo sve igrače su pogodili, ali kao što vidite imamo i tekako velike probleme što se tiče napada, ali pred nama je još 15 dana gde ćemo malo više akcent staviti na tom segmentu igre. Tokom vikenda košarkaški klub Pirot će igrati na turniru u Nišu. Pored našeg kluba učestvuju još dva drugoligaša, košarkaški klub Niš i Napredak iz Aleksinca i prvoligaš Konstantin iz Niša.